prijateljstva. To je nešto što zapravo obeleži, ispuni ceo prostor duše. Fale mi Gaga Nikolić, Bore Olivera. Fale mi. Ja sam izabrala slobodu za Boga. Ljubav je bezgranična, beskonačna, kad je ima i mrva. Ako svakog dana dobijemo priliku da učinimo dobro delca, pa mi pred Gospoda imamo sa čim da izađemo. Život u balansu. Razgovori sa dušom. Nedelja u 13.